Evo, nalazimo se na rekonstruisanom Savskom trgu, najvećem pešačkom trgu u Beogradu. Površina ovog trga biće 20.000 metara kvadratnih. Na samom trgu biće posađeno 250 novih stabala. Evo, neka od tih stabala možete vidite ovde kao i već na saobraćajnicama. Pored toga nalazi se spomenik Stefanu Nemanji, naš najveći spomenik visine 23 metara, težina 80 tona, očaka je 56 tona bronze. Danas je 2. januar, ostalo je 23 dana do otkrivanja spomenika i završetka radova na trgu i ne postoji deo grada koji bolje govori o tome koliko se Beograd razvija i koliko se Beograd promenio od ovog dela grada. Ovo je bio deo grada u kome niko nije želeo da živi. Ovaj poduhvat koji se dešava ovde na trgu pamtit će se vekovno. I ovo mogu da urade ljudi samo sa vizijom. Hvala naravno predsjedniku Vučiću koji je predložio da se podigne spomenik i po tome se vidi razlika između nas i onih koji su bili pre nas. Jer oni ovoga se nikada ne bi setili. Za njih je vrhunac da naprave neki tender, da mogu nešto da uzmu na njemu, da urade stvari koje ostaju za istoriju. To se ne bi nikada dogodilo i zato sam srećan što se ove stvari danas u Beogradu događaju.